Ukoliko ste većita bronza, a mislite da zaslužujete Diamond, čekirajte sajt More Legends na kojem možete pronaći najbolje, najsvežije gajdove, runpeđeve, razne načine kako da stignete do visoke divizije, kao i sve ostalo što prati jedan prosječan League of Legends sajt, sve živo na jednom mesto potpuno besplatno, a uskoro čak i analiza vaših mečeva kako bi znali kako da što brže i što bolje dođete do dajmonda. Kliknite obavezno na link u opisu videa, čekirajte More Legends i uživajte u videu. Prijatelj kanala, Gramno! Paras, svi su prije nekog sovreloša i u novi video danas pričamo o novom rank sistemu koji će biti tu za sledeću godinu sezonu 9. Uh, u League of Legendsu dosta ljudi mi je pisalo, tražilo da ispričam video. E, ne želim da ovo bude video da ja prenosim vesti. Znači, takvih klipova sam ono, odustao, mislim da je to bude nešto malo bolje. Kao što sam radio one preglede pečeva, ali jednostavno ne toliko interesa za to i ono, mislim, ne više potreba se prevodi jer ljudi manje više su naučili engleski i znaju šta se radi. Ali zbog čega ću pričati u ovom videu i što ću da pomenuti neke stvari koje su promenjene, jeste što je Riot napokon se skontao, setio se i menje igru na bolje. Iskreno, Liga Vlečnic je sad recimo u mnogo dobrom stanju, u odnosu na recimo pre pola godine do osam meseci kada ono bio trash teški, pogotovo ona botlane meta sa onim herojima i ono bilo užas. Sad je igra dosta dobra, igriva je balansirana i iskreno zanimljivija nego ikad. Znači ja sam recimo u posljednje dva meseca pa napucu neki 40 levela, brate, igrajući jer mi je stvarno zanimljivo i kad god ono imam priliku sedem, brate, igram, znači, ne streamujem, ne snimam, već jednostavno sedem igram i to je, tad tako sam ja i počeo da igram lol, brate, znači jednostavno sedem igram i se, brate, znaš, imam toko drugih igara, a mi se igra i to je ovdje dobar znak da se lol kao pomalo vraća, ali šta je još bolji znak jeste što će lol napokon taj rank imati nekog smisla. Glavni osnovni problem rank sistema koji sam ja video jeste bio to što je rank sezona trajala godinu dana potpuno bespotrebno, potpuno glupo i ti kao godinu dana nešto igraš, cimaš se trudiš, se, imaš onaj decay na svako 3-4 nedelje moraš ponovo da igraš, njakaš se meta je non stop drugačija, ako sedneš ne igraš mesec dana, onda si sve zaborio, nemaš pojma šta se dešava, novi heroji itemi se menjaju, oči bili su stoke promene pogotovo na sredini sezone, ustali su celu igru bili ovaj, znači, ti si primoran da igraš cele godine, a nagrada ti je nikad jadnija, nikad bednija, brate. Znači, ti igraš za potpuno neke nebitne stvari. Uh, Victoria's skin. Viktoriju skinovi su, pa ja ne znam, možda se ovde ne slažem, ovo je, znači, lično moje mišljenje i moj ukus. Victorious skinovi je jedni najružniji skinova u igri. Znači, nek priča ko što hoće, u životu ne bi koristio nikad Victorious skin, pre bi dao 10 evra pa kupio neki normalan koji je pet puta lepši, plus ima one napucane krome i sve gluposti. Druga stvar, border. Ok, border, ok, malo se pokažeš ovo, ono, border vide samo tvoji saigrači, niko više, koji će ti djavo to, šta, zašto ti služi, ni za šta. Plus, border ti istekne posle koliko, gojnu dana, brate, i viš ga nikad ne vidiš, ono. Ikonica, aha, šta još ono beše dobijem, ward skin, druže, imam onaj raju, to ward vredi sad 300 evra tamo, ono, boli me, uvoz za ward skin. I to je razlog zašto sam ja prestao da igram rank, jednostavno je besmisleno, ti se cimaš cele godine, njakaš se, trudiš se, ulažeš, i ja ovi ti daju ikonicu. Potpuno besplatno. A da ti sad igraš nešto ozbiljno, da ideš u onaj challenger da bi dobio jaknu ili ove godine ranac, jako lep ranac, moram da pohvalim, mada bi jakna bila bolja. Da bi dobio jaknu, jakna je ona teška plastika, neka ima mika, brate, ovaj, on je uzao, vidio sam tu jaknu, ona lepo izgleda ovako, ali ništa posebno, brate, plastika najobičnija, ono, nešto ultra jeftino. Tako da si ti cimaš, brate, gubiš život da bi došao do challenge da dobiješ jaknu, Mani se, brate, tako da, totalno beskorisno, od sledeće sezone, sezone će ići kao po kvartalima, Biće će tromesečija, i to je sasvim dovoljno vremena igraš, i onda treba čak nagrade da budu i malo jače, malo na pompanije, brate, nek bude neki RP, zašto da ne, što, kupiš, što bi s kim počastiš, što bio sam, ne znam, platina dobiću 1000 RP-a. Bio sam diamond, dobiću 1000 i 0. To je tebi je on lep skin, brate, sebi kupiš na svaka 3 meseca, potpuno besplatno, savršena stvar, brate. Ili nećeš skin, hoćeš nešto drugo. Ekstra kupiću kutije, kupiću šta god, brate, dajte mi RP-a. Dajte mi border, mada borderi su govn, ja to izbacio, ili ako viću bacaš border, bacite ga, svi vide, ili bacite nešto napucano, što stvarno. Ja sam bio diamond u ne znam, 4. 5. sezoni. I ko sad može da se niko. Ne, pa ok, kada je na OPGG, brate, to je glupo, preglupo, ja ovdje se pohvalim da sam igrao LOL pre 8 godina, zašto ja nemam neki border igrao LOL pre 10 godina, igrao od prve sezone, zašto to ne ubaci, to je jako debilno glupo, jer kao teraju ljude kao da se cimaju, da bi mogli da se pohvale nečim, onda to obrišu i to niko ne možda vidi, znači totalna glupost. Druga stvar jeste što i stvarno ti treba da igraš baš puno da bi napredo kod ste divizije i ovo će sad ovaj novi sistem promenuti to dosta. Znači uveli su dve nove divizije, uveli su Iron koji će zameniti bronzu, bit će ono dno i uveli su Grand Master koji je iznad Mastera i ispod Challengera. I smanjili su sami, sam broj divizija, znači imaš lige, znači ono Iron, Bronza, Silver, Platina, Diamond, Master Challenger, Grand Master a ne su će imati onih pet divizija, nego će imati četiri. Tako da će se brže napredovati. E, I uveli su promenu koju su ljudi kukali, ono, brate. Isto to je toliko nebitno, brate, ali kad igraš onih deset gejma, oni će ti pokazati gde ćeš da upadneš, brate. Kao, to su ljudi kukali. E, cele godine su bili očajni u lolu e, i bili su bronza silver. I onda dođe kraj sezona i oni misle o sad kad odigraju deset gejmova, bit će challengeri. I onda odigraju ti deset gejmova i izgube sedam od deset. I onda upadnu u, ne znam, Sealer 5 i oni kao, jo, ne mogu da verujem kako sam Sealer, nemoguće, ovo nije našto u redu, jebem ti Riot. Ili, ne znam, budu Bronza 2, ono 100 godina i onda se resetuje ilo, oni nešto i se malo poveća MMR, izgube, ne znam, 4, pobede 6 i odmah kontaju, uu, ja sam sad platina, a ono upadnu bronza 1 i ono opet hejtuju, tako da ti ljudi će ono se radovati, to su teški glupani po meni, brate, znači, ali ono klinci šta ćeš, i to sam primetio, znači, prose godine, lolo je sad 13-14, što je ono, brate, mislim, okej, okay, super igri deca, brate, ali za bilo kakvu ozbiljnu igru je užas, i zbog toga taj rank totalno total se obesmisli, brate, znači, treba se odvoji nekako, to sam uvijek pričao, se uvede, ne znam, da klinci stari od 18 godina i ljudi mislim ne klinci od 18 godina imaš svoj ranked queue ovi klinci imaju svoj brati cepate se i onda te kasnije promotuje u ne znam master class ali to naravno nikad neće uvesti ni jedna igra to je jako ali League of Legends je takav od League of Legends od sporta može se živi sve i to bi trebali neko odvojiti da jednostavno odvojiš ljude koji se cimaju ljude koji kao ja ono ne boli ga ovo sprda se brate naš baš me briga da igram ranked sad zašto ono koji će mi djel imam brate negdje da zaradim nešto ode na more brate boli ovo igram ranked ono gojenu dana da bi dobio jaknu lucam, brate. Tako da, nisu to kvalitetno odvojili, ali ajde da vidimo još kao, mada ili imamo šta da vidimo, imamo, imamo neki post ovde, ajde pokazat ću ga da ne bude, da pričamo prazno. Znači, ako će izleti taj Iron Border i ono sve, okej, okay, poslali su mi oni, prihvaćen sam onaj Riot Partner program, podeli su mi neke skinove, imam kodove za Infernala Mumu, a ću to podeliti nekom live streamu. Ali, ovaj, ubacili su me tamo u neku grupu i mogu da vidim te asete i to jako lepo izgleda divizija, nije ono krščak izgleda bolje od bronze, tako da će ono boljem da ste u ironu nego u bronzi, opet svejedno. Ako ste u ironu, bar znate da ste loši, ako ste u bronzi, ono baćete se kao tešti, obrni su, a sve jedno ste loši očini. E, zašto dodaju Grand Master? Zato što je ono Diamond 5 krš, tu su svi boostovani akaunti onda kao zove što su bolji igrači da imaju kao neku svoju diviziju, totalna glupost. Mislim da to preterivanje, trebali su samo da poprave master ili da ga, ne znam, povećaju, prošire. Ova divizija mi je totalna glupost, znači ovo Grand Master, mislim da je to ono, potpuno bespotrebno i obuhvata tako mali broj ljudi da je to mizerno, čim možda će 2% ljudi od svih ukupno igrača ući uopšte doći do Grandmastera. i da ti njih daš da daš novu diviziju to to mi je preglupo. Ali ovo recimo ko je tu možda vidi koga će zameniti ako bude promotovan ili demotovan, ko će koga, ko će čije mesto da uzme i to mi isto ono, baš glupo kao pa ga dodaš pa ga psuješ, a imate, ljudi bez veze ovaj, ali to mi ono nije posebno međutim šta je još ovaj, okej okay stvar recimo jeste što će sam rank biti mnogo balansirani jer kao što vidite dodaju rankove za same pozicije A e, šta to govori, govori da ćeš ti moći da se prijaviš da igraš rank kao jungler i imaćeš specijalnu diviziju samo za junglera a onda s druge strane prijaviš da igraš kao top lane i imaćeš diviziju samo za top lane tako da ja recimo mogu da budem jungler diamond 3 a top lane gold 2 Ili bot lane Silver 1, brate. Ili ne do ti Bog da ono, izgubim 15 partija za redom, ne znam, kao AD Carry i ono me baci, ne znam, u u Iron. I ono, vamo si Diamond, vamo si Iron. Što je donekle okej, okay, jer realno je dosta rankca se sad gubi, to sam primetio, zato što ljudi budu autofilovani u neku ulogu koju nemaju pojma da igraju. Pogotovo u većim dimizijama, ovamo da ja igram, ne znam, Platinum, Diamond, tu baš ima svakakvi ljudi. I uglavnom ili susrećeš ljude koji baš kidaju, znači baš razvaljuju, ili ljudi koji nemaju pojma tako se sprdaju naš, ne znam, i onda ovaj koji kao autofilovan dobije tu neku ulogu, ovaj ga otkira na lane-u, bude 0.18, i usreti celu partiju i onda kao ti si nešto trudiš da se njakaš, da 45 minuta, ništa ne uradite. Tako da je to okej, okay, znaš, ako te autofiluje u neku glupu poziciju, Makar ćeš biti ono, dobijećeš silver likove, pa ti neće biti veliki problem da igraš, što je po meni okej. Okay. Ali ne znam kako će se ovo odraziti na to, jer ne vjerujem da će, ono, oni koji nemaju život, trudit se da napucaju svaku tu ulogu, što je okej, okay. oni koji nemaju igrat će tu jednu, biće taj main i to je po meni skroz okej, okay. ljudi će se nekako više nagrađivati, zato što igraju tu svoju main ulogu, a ne ono šta godi, samo da se usrave ljudima u partije. Tako da i to mislim da će biti dobro, ali nekako delio mi kao da će se možda igrači podeliti previše i nemam pojma kako će ovdje da ispadne, znači ovo u suštini delo je kao dobra stvar, ali možda ispadne jako pogrešno, tako da pojma ne šta će biti sa time i kako rad planira to tačno da je, ne znam izbalansira i da, da ishendluje, ali ono, ovaj, evo za kraj, hoću da vam pokažem ovu, treba sam, sam da vam pokažem ovaj ranac, Challenger, brate koliko glupa slika, moguće stavili PNG, pa uglavnom to je taj Challenger ranac koji ono, ok izgleda lepi, ono vidim da su malo, nije baš ono sa bovljaka neki krš, Ali ono, brate, ako neko može u kineza da kopira, brate, i stavi da se kupi, kako će ti znati ono, kako je ono, znaš, možda mu pogledaš opet GG i to, ali, mislim, ja će neki sil i to, ali ona jakna mi je bila, recimo, mnogo bolja i mislim da je to bila baš fora. I da su trebali da uvedu nešto, stvarno ljudi, znaš, ono, mogu da nose, se kurče, ti mislim, jaknu nosiš, ono, tokom cele sezone, ne znam, ranac, ajde, isto, okej, okay. Tako da nije loše, svaka čast ko je challenger i ko će da dobije. Ali recimo gledajte nagrade za ove obične ljude, znači bronze i silver dobiju samo i Honor Ward Kane. Znači, nemam ništa protiv toga da neko bude bronza i silver, ali zamisli da si ti stvarno igrao cele sezone, da imaš odigranih 1000 rank partija i jednostavno nisi uspeo da izađeš iz silvera, brate. Cimo se ko konj, nisi uspeo da izađeš, nema veze, osto silver, to je isto okej, okay. I ti ćeš dobiti mrtvu ikonicu i Ward Skin godinu danas si igrao, druže. Godinu danas si gulio tamo partije. Gold i više, dobit će Viktoriju skin koji uvek bude sranje, dobiju kao kromu za skin koji neće koristiti, ikonicu i Honor Ward skin, o radosti. I samo će Challengeri dobijeti Viktoriju skin, Chroma, san, eh, Honor Ward, Challenger, Backpack, da, ranac. Znači ti si godinu dana gulio sve da bi dobio skin za Orianu koji, ajde budimo realni, sad ne izgleda uopšte loše. Znači, jel ima, nema, Ovo su Wardovi, ove ta divizija. Nema kako izgleda u igri skin. Znači, ok, ko ne ima skin za Orianu, bit mu to super, bit mu drago. Međutim, to je 3% ljudi koji M igraju mid lane, M igraju Orianu i M nemaju neki drugi skin. I M ono, ovaj će se super sviti, bit će skin na svetu. Tako da, lepo je za sad, vidjet za dve godine ovaj skin će biti teško sranje, kao što su svi oni Victorious sad, tako da tako da eto ja se nadam da će sledeći sezona stvarno biti zanimljivija, da će igrati ono češće i da će jednostavno biti nagrade normalne svaka 3-4 meseca, da će oni stvarno se ljudi truditi makar malo. Ako ostane sve ovako, mada ne verujem da hoće, jer to je trebalo lolu i samo neko od dvoje brate naš ono ljude po godinama, a valjda će ove divizije malo odvojiti, ali ono ima ljudi stvarno koji imaju malo godina, super igraju lol i trude se i imaju baš skila, pogotovo sam gledao ove turnire, brate, ono ima klinaca razvaljuju, al nekako ima puno ljudi koji je ovo ono 15 frula frula svirala rupa na svirali i ono samo dođu nešto što stroluju pale i tako je većina oni normal geva znači normali su užas ako imate nekog da igrate sa njim volom je super i biće vam ekstra ja sam hvala Bogu našao ako nemate kukalava majka <laughs> to je to eto ispričao sam sve o ranku za sledeću zonu što je bitno ako bude još neki bitni promena cimam vas maram vas to je to vidimo se uskoro ćao